nažalost ovde u ovim našim krajima ljudi su skloni velikim porcijama, bolje rečeno masnoj i teškoj hrani, što se naravno odražava i na bolesti, na debljine i tako dalje. Dok imate u nekim sredinama se sasvim drugčije jede. Recimo, ja sam bio u Japanu, tamo se jede puno ribe, a i ovde imate ljudi koji ribu nisu ni u ruci imali. Tako da je, su to, to velike razlike, tu bi trebalo, ne znam, na ovakvim skupovima proraditi, da ljudi malo, da se ljude malo više educira, da se jede povrća više, da se jedu salate, da nije sve, ne znam, samo u kili mesa ili i da organizam, zdrav organizam u stvari traži i masnu hranu, i svježu hranu, i povrće, i voće, i ribu, redovito, ne znam, ne treba pretjerati samo ni sa ribom, jeli. Tako da, to je ovako jedna, bi bila jedna generalna poruka.